kada govorimo o siromaštvu, recimo, i to je poslednjih godina prisutno, da se priča istovremeno o apsolutnom i o relativnom siromaštvu. Pa onda se, možete da čujete da se jedno meri na osnovu potrošnje. Primera radi, gleda se koliko je neki pojedinac potrošio u toku mesec dana. Recimo, možda on nema dovoljan dohodak, ali u svojoj bašti ima šargarepu, pa je to potrošio. I kada se to prevede u neki novčani ekvivalent, onda kažemo, ako ima potrošnju manju od 12.500 mesečno, onda se on smatra siromašnim. I po toj takozvanoj apsolutnoj liniji siromaštva u Srbiji ima negde nešto manje od 7% ljudi da je siromašno. Ako koristimo pak ovaj drugi koncept, relativno siromaštvo, on kaže ta osoba, posmatramo njen dohodak, ne potrošnju, i ako ona ima dohodak koji je na mesečnom nivou ispod 22.000, onda se ta osoba smatra siromašnom. I onda, u tom slučaju, je stopa siromaštva jedna potpuno druga, nije više ovih 7%, nego malo više od 21%. Vidite, potpuno različite mere, ali onda i različite stope siromaštva. Zašto se javnost zbunjuje? Često ja tu negde vidim i ulogu medija. Kada pričamo o siromaštvu, vi ćete videti slike često ljudi koji žive u nehigijenskim naseljima, kao da su to jedini siromašni ljudi u ovoj populaciji, a nisu. Kao što vidite, govorimo o brojke od 21% ljudi, i to je mnogo više od one populacije koja živi, recimo, to se konkretno odnosi na romsku populaciju. Srbija treba, s obzirom i na proces priključenja Evropskoj uniji, a to znači konkretno u pogledu indikatora da mi pratimo indikatore koji se računaju u Evropskoj uniji, a to je upravo ovaj pokazatelj od 21%. To je ono što je relevantno, jer koliko ljudi u Srbiji ima svoju bašticu i gaji šargarepu i treba da gledamo tu potrošnju. Ne, mi hoćemo da gledamo da li taj pojedinac ili njegova porodica ima dovoljan dohodak da sebi može da obezbedi pristojan život, da može da ima i da računar. To je onaj širi koncept takozvanog socijalne uključenosti ili isključenosti, a ne samo pukog preživljavanja.